Od početka ruske intervencije u Ukrajini sve je više Rusa i Ukrajinaca koji u Srbiji, pre svega u Beogradu i Novom Sadu, kupuju nekretnine. Na meti su im stanovi, vikendice, za cenu ne pitaju, što izaziva porast vrednosti nekretnina i direktan je udar na džep naših građana. Kontaktirali smo ekonomiste, ali i agencije za nekretnine koji su takođe primetili ovaj fenomen, navodi Intermagazin. Profesor doktor ekonomije Mlađan Kovačević navodi da nije siguran da li su za sve krivi Ukrajinci i Rusi, ali ističe da su promene svakako prisutne. Nije to veliki procenat stanovnika, reč je pre svega o onima koji imaju devizna sredstva. Oni se pitaju šta će se dešavati sa rubljom, pa pare koje Ukrajinci imaju verovatno gledaju da ulože u nešto što je za njih korisno. Nisam baš 100% siguran da kupuju stanove u Srbiji. Ako je to tačno, to će imati za rezultat povećanju tražnju stanova kod nas. Pitanje je međutim da li će se broj stanovnika poreklom iz Rusije i Ukrajine vremenom povećavati na teritoriji Srbije. Da li će oni doći da budu ovde stalno, da li će pronaći stalan posao. Tu je značajan broj onih čije su firme preseljene u Srbiju. Onda je verovatno da će neki doći kod nas da rade i da ovde ostanu. Oni kupuju stanove, a sa druge strane postoji mogućnost da će za to za njih biti kao što su nama vikendice, da preko leta ili kada im odgovara dođu. To je veliko pitanje. Koji je njihov orijentir kada se odlučuju da kupuju? Ipak nisam siguran da oni baš u tolikoj meri uzimaju stanove u Srbiji, kaže Kovačević. On dodaje da će u našu zemlju verovatno doći isključivo bogati Rusi i bogati Ukrajinci. Treba imati u vidu i da mnogi Srbi ulažu u nekretnine i oni žele da izbegnu neizvesnost kada je reč o rublji, ali i o svim drugim ostalim valutama. Vidimo da su cene stvarno malo skočile. Da li je to zbog potražnje ljudi iz Ukrajine i Rusije ili je to sticajem okolnosti? Tačnije možda iza svega stoje naši ljudi koji imaju pare i ne znaju šta će se dešavati tokom rusko-ukrajinske krize. Ne znaju šta će se dešavati ni sa evrom, ni sa dolarom, pa računaju da je bolje da kupe neku nekretninu nego da drže pare u sefu i da dođe do pada vrednosti te valute koje oni imaju. Jasan je Kovačević. Agent za nekretnine Katarina Lazarević kaže da Rusima i Ukrajincima trenutno naša zemlja nije u opticaju kada je reč o kupovini nekretnina, niti im je privlačna kao lokacija za preseljenje. To nije tačno, naprosto nije istina i objasnit ću zašto. Da bi ti kao stranac ovde zakupio stan, morali bi da imate beli karton. Čitam kako jedan broj ljudi dolazi i traži nekretnine, ali to nije reč ni o kakvoj masovnoj potražnji. Da bi neko kao stranac mogao da dobije stan, on mora da dobije beli karton, da ga vlasnik prijavi, što ovde nije uopšte jednostavna procedura, a da ne govorimo o otvaranju firmi i ostalo, rekla je Lazarevićeva. Prema podacima Agencije za privredne registre, od kraja februara do danas registrovano je 86 privrednih društava, čiji su osnivači ili članovi udela fizička i pravna lica iz Ruske federacije. Istovremeno je poslovanje započelo i 202 preduzetnika koji su državljani Rusije. U istom periodu registrovano je osnivanje 5 privrednih društava čiji su osnivači ili članovi udela fizička i pravna lica iz Ukrajine, kao i jedan preduzetnik koji je državljanin Ukrajine. Priče o selidbi biznisa, naročito onog vezanog za zapadne zemlje, počele su početkom rata. Naši poslovni krugovi su procenjivali da bi poslovanje u Srbiji moglo da započne 400 ruskih firmi. Agencije za nekretnine već su spremile ponude poslovnih prostora i stanova na ruskom i ukrajinskom jeziku. Činjenica je da se Beograd javlja kao interesantna destinacija za državljane Rusije i Ukrajine i sa zapada koji dolaze u Beograd prave praktično regionalni hub. Kada govorimo o zakupu poslovnog prostora, onda kada se za zgrade A kvaliteta najčešće govori o dugoročnim zakupima zbog odnosa sa bankom. Investitori ne izdaju prostor ispod 5 godina i ono što predstavlja problematiku u ovom trenutku je da državljani Rusije i Ukrajine zakupljuju sa tendencijom da to bude kratkoročni zakup, rekao je Srđan Vujčić, konsultant.